Dobro, dolazi Partizan, ne bi da od toga pravimo čudo, s obzirom na to da si protiv Zvezde videlo da ste bili bolji od Zvezde. Partizan igra, Bog zna kako, kakva je atmosfera u ekipi, pretpostavljam da sad to nije preteran u onom smislu, jao kako ćemo. Pa evo, mi radimo iz dana u dan, spremamo se za Partizan. S obzirom da smo protiv Zvezde odigrali jednu dobru utakmicu, nadam se da će protiv Partizana biti bolje. Uobičajeno oni su na tabeli su ispod nas. Ali to ne znači da ulazimo s nekim strahom od toga I očekujem naravno 3 boda. Veliko interesovanje u gradu među vašim drugarima u školi, jel tako, to postiče, jel to pojačava, da tako kažem, moral, atmosferu? Pa svako da pojačava. Raspituju se non stop kako igramo oko, ne znam ja, sa strane kad igramo, pitaju kako je bilo. S obzirom na igre do sadašnje I na plasman, zašto ne, idemo da ih dobijemo, je li tako? Naravno, mi uvek pružamo dobre igre, ali bodove smo malo, tako reći, izgubili. Razlika između vaših kvaliteta I bodova nekako postoje, ali nadamo se da ćemo nadoknaditi sve to protiv Crno-Belih. Ja se nadam da ćemo to nadoknaditi protiv njih I naravno očekujem I protiv Kragujevca da ćemo... to ostvariti. Dobro, srećno. Hvala.